Dakle, tačno je da je zvanični stav Srbije da je ulazak ruske vojske u Ukrajinu agresija. Međutim, nije svako narušavanje suvereniteta agresija. Ja mislim da je taj naš stav pogrešan. Da bi plastično gledalcima objasnili, zamislite da je Srbija imala snagu ruske armije i da je 3. avgusta 1995. ušla vojno u Hrvatsku da bi sprečila Oluju 4. avgusta, jer bismo rekli da je agresija u pitanju. Dakle, postoje situacije koje međunarodno pravo prepoznaje da kada se i naruši suverenitet, to se ne smatra agresijom. Ovaj deo kad se kaže da mi nismo izolovani, da je ovo dokaz da nismo izolovani, prvo, nikad nisam ni tvrdio da smo izolovani. Ja mislim da u tom delu predsjednik Vučić ima čitav niz poteza međunarodnih koji su vrlo dobri. Dakle, ja ovo što kritikujem, ne znači da kritikujem sve. I drugo, ako imamo, a imamo, imperijalne sile koje žele da ostanu imperijalne sile u svetu i imamo ogroman deo sveta koji ne želi više da trpi imperijalne sile. Kad mi kažemo, ali mi diplomatski sarađujemo i sa ovima koji su za imperiju i sa ovima koji su protiv, pa to nije dokaz da nisam izolovan, to je dokaz da grešim. Jer normalno je da imam distancu prema imperijalnim silama. I normalno je da imam bližu saradnju. Čekaj, a ti Rusiju ne doživljavaš kao imperijalnu silu, a Osetija južna, kako ti kažem, u Pridnestrovlju isto prisustvo vojske ruske, sad možemo mi da to, ali to su granice priznatih zemalja. Da, što se tiče, ako hoćete se vraćamo na Osetiju... Gruzija, recimo, gde su naftni izvori, čap ušla ruska vojska, pravi se luda i... Ali sećate se da je prvo gruzijska vojska napala Osetiju. Sećate se. Dakle, da Rusija ima imperijalne namere, ona bi prosto okupirala Gruziju, ali nije. Ona je samo zaštitila ono što želi da živi sa... Misliš, nije njihovo stanovništvo ili tako? A nije, evo sada imaju drugačiju politiku, imaju normalne odnose. Kad se odvojiš od tog malignog uticaja, u suštini Amerike i Britanije, ali kad je Gruzija u pitanju, onda život počne teče normalno, pa stvari se potpuno normalizuju, tu nema nikakve dileme. U tom smislu, ja mislim da Srbija nikada ni nije bila izolovana, kao što ni Rusija nije izolovana, to samo Zapad mašta da je on izolovan, nego je to politika koju Zelenski kao personifikuje, ali u stvari vi ste u pravu, iza toga stoji čitav zapadni blok. To je ideja nanošenja strateškog poraza Ruske federacije, kao što imamo sada bezbroj sankcija prema Kini. Dakle, istorijski trenutak je da taj Zapad želi da slomi Kinu i Rusiju samo na različite načine. Ako mi to gledamo i mislimo da je svejedno šta će se dogoditi, mi smo u teškoj zabludi. Jer ne daj Bože da budu uspešni, pa zgazit će ceo svet. Kad se kaže kad se slonovi biju, onda trava uvek strada. Pa nisu to dva jednaka bića. Jedno je na strani pravde i prosperiteta sveta, a drugo je da zadrži svoje kolonijalne ambicije od pred 300 godina, pa sada ih pretoči u nešto novo. Prema tome, pozicija Srbije bi tu morala po meni da bude mnogo čvršća i mnogo jasnija i na toj poziciji bismo mogli još više, ja ne kažem imamo novi saradnju sa Egiptom, imamo dobro koristimo, ali možemo još više da koristimo te kontakte, pogotovo u Africi, za nekakvu dalju privrednu saradnju. Tako da stvari nisu crno-bele, ali te ključne primedbe koje se kažu, pa znate, mi moramo zato što oni nisu priznali nezavisnost Kosova. Prvo, oni nisu priznali zato što bi morali da priznaju i po istom kriterijumu nezavisnost teritorija ruskih u Ukrajini. I drugo, kad se kaže niko ništa nisu radili Srbima, moram da kažem da to nije tačno. Oni su oteli imovinu Srbima koji nisu hteli da se priklone kijevskom režimu i proterali te ljude iz Ukrajine. Tako da to nije tačno. Niti ikome pada na pamet da tim našim državljanima vrate tamo imovinu, nema govora. Tako da je to jedan vrlo, i to je, moram da vam kažem... Dobro, moguće da ti su možda bliski ruskim nekim... Oni su naravno bliski Rusima, ali ne možeš nekom uzeti imovinu. Nisu u Ukrajini pobegli, on mu uzeo imovinu. Imao sam prilike da razgovaram sa poslanicima iz Grčke, iz Mađarske, iz Rumunije, u odnosu na njihove nacionalne manjine u Ukrajini. Svi kažu da su pod teškim pritiskom kijevskog režima. Nije to samo prema Rusima. Dobro, ali ratno stanje. Vidi, rat je u toku. Nije to standardno vreme, pa demokratija cveta, pa ćemo sad, nego se ratuje. I koriste se i ovi subverzivni elementi. Ne znam. Ono što Grci kažu i ono što Rumuni kažu,
i ono što Mađari kažu parlamentarci i ono što Slovaci kažu parlamentarci, oni kažu da tamo postoji na nacionalnoj osnovi represiva prema njihovim nacionalnim manjinskim zajednicama. Ne znam da li je to tačno, Da, pa i sećamo se Mađara i ali Orbana. 100% tvrdim da su to tačno tako argumentovali. Dakle, ne izmišljam ja, ako su oni mene slagali, ali zašto bi me, šta imaju od toga da mene slažu, nemaju ništa od toga. Tako da, to je jedan dosta opasan režim. Inače, ne samo po Rusije, nego uopšte, jedan pravi neonacistički režim koji gazi sve pred sobom, ali neće uspeti. I ući će u slom, kao što neće uspeti Amerika. Ali evo, uspešno odoleva skoro 5 godina. Svaka čast, ta vojska se vrlo dobro njihova bori. Imamo prvi put upotrebu dronova koji očigledno menjaju te perspektive kako se ratuje, ali generalno ja sam u ovom trenutku kad razgovaramo potpuno siguran da za Ukrajinu postoje dve mogućnosti. Jedna je da će prestati da postoji, a drugo, ako jedan deo i nastavi da postoji, mora biti u prijateljskim odnosima sa Ruskom federacijom. Od te ideje nanošenja strateškog poraza Ruskoj federaciji izvesno neće biti ništa.